Smo počeli. Ajde, ožeži. Vidi, sad neće da mu stoji. Evo, pori novi tamo. Ajmo! Joj, mile, nisam se odpreznio. Bravo, Borivoje! Dragi moji gledalci, posle kazu Santana. Evo, Santana je, zahvaljujući rođendanu Zorane Mićanović, otkrio su novi talenat. Sad će na svakom roći. Imali prilike, ocenite njegov talenat od 1 do 10 i objasnite nam gde ovaj talenat može da se održi neko takmičenje ko drže duži... Ko duže drži. Da, moram evo da predstavimo i mog drugara, dugogodišnjeg gitar prijatelja, Uroša Antića. Momka koji svira harmoniku u dugi niz godina, eto, on je magistar harmonike. Magistar, tako je. Magistar harmonike, završio je školu u Lincu, tako? Tako je. Ovo, inače je tu naš komšija iz Vranića, rodom. Tako da i njegova sestra je isto pevala pre i brat, znam koji isto da, svira. Da, vi ste trombon. Nastupali nešto zajedno, imali ste svirke. Tako je, ovaj, i dobro nam došao. I inače, bubica, šta? Neka, Boro, daj ti kader ovamo. Inače, mladi harmonikaš je uveličao naše slavlje u vili gde smo organizovali našu svadbu, tako da atmosferu dovedu sjanja, provereno, dobro, pravi atmosferu. Evo, odmah pare padaju, rekao, to znači da ima, gde se ima, tu se i prosipa, ali tako? Tako od vas sam svirao na svadbi, kako da se nema. Stavio kuće. Nije, moram da kažem, stvarno, spontano se to desilo, prvo smo trebali samo s DJ-om i Uki se meni javio ovako, da se vidimo na kafi i meni tu samo rekao, čovječe, pa ja... Možemo da ubacimo i harmoniku malo, valja se, što se kaže. Kako svadba bez harmonike, gdje to ima? Da, glupo, sviram... Kad si video i ono kako je vreme, ti sviro, završio kraj, kiša. Sve je poslužilo u zadnjem trenutku, bukvalno. Čekaj, u zadnjoj sekundi, ono, tras, nećemo, kreće kiša, sve ono. Da, bukvalno ste zadnji korak ste napravili i odmah je krenulo da sipi malo. Nije bilo strašno. Kako si se proveo? Bilo je top stvar, stvarno, baš je bilo onako. Ja sam u toj žurbi, meni je otkrivao, jer sam mislio ću onda krene, dođe na svadbu, ja sam zaboravio čekao, kažem da dođe na veselje. Ti nisi bio na svadbi? Nije. Pa nisi me vidjela. Pa te, ja nisi vidjela pola ljudi. Ne, u njemu glupo bilo dođe. Ja uglavnom gdje god sam svirao harmoniku, kad me ljudi zovu, meni su, ja samo dođem tamo, posle normalno sednem. Mislim, ne bi ništa loše bilo da si došao. Pa dobro, imao sam i ja neke obaveze, završavam i onda rekao, ajde. Eto, i moja greška, stvarno, jer to u tom ludilu ne znam više ni kako se zovem, ni šta radim. Samire, koju pesmu voliš da pevaš koja može da se svira na harmonici? Pa, nešto o tome, Zdravković, inače ja pjevam pop rock, ali nije mi strano ni to kad imam priliku. Da, dok je to još samo... Sa magistrom harmonike, pa nešto o tome Zdravkovića ćemo li Biljanu. Ajde, pa ćemo posle pričati. Ajde, upravo ovako je situacija, volim, spontane. Spontane. Ništa se ne smije dogovorili, da tu smo, ajmo. Ajde, da čujemo. Da vidimo, gdje se. Hoćemo fažbu. Ajde. Boro, čaša. A gdje me nađe? Pararam. Ne kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu.
od života, ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sam od života, ja bih dao za Ljiljanu. Hoćemo dalje? Aj. Može, nastavi, odlično. Ajmo tužno leto, a? Kakav ste vas dvoje tandem u stvari, kada se znate 10 godina. A i Juro speva inače, pa ćemo da čujemo pa smo. Nije to ta. Proveli smo leto zajedno. Ajde, ajde, ajde. Proveli smo leto, zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde, no u ljubav strela. A ja sivu jesen, zamenih za leto. Pa proklinjem more i to tužno leto. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde, novu ljubav strela. A ja sivu jesen, zamenih za leto. Pa proklinjem more i to tužno leto. Svaka čast. Ja mislim da bi svaka cura pala na tebe kad ovako pevaš još uz harmoniku, roker na harmoniku. Padale su mnogi. Padale su mnogi i dalje padaju. Ali ti ne znaš, na primjer, pričat ćemo kasnije. Ali nikad čovjek ne zna šta može da mu se desi. Da. Kao što se meni desilo i kad i gdje, ne bira mjesto i vrijeme. Jednostavno, sve to što mi se u Eliti desilo, bilo je iskreno. Šta da radim? Život ide dalje. Tako, kakav se tandem? Vi kod da se tako da se odmah klopili, niste ni vežbali ništa. Odmah. I to je to. Sve isprve. Da, inače, eto, kad kažeš roker, inače je... Roker je zborav. Uroš je danas došao, bude naš gost, da nam malo i približi. Kad ja to nisam nekoliko puta mogao, nisim, ali on je baš i ekspert za te stvari. Električnu harmoniku Roland, koja je najnoviji model... Četvorka, jedna harmonika koja... Imaš sedmicu već? Ne, imam trojku, ali ovo je četvorka. Tako. To je malo novije, da. Ovo je malo novija i vrhunski radi. Odličan i čuje se, pa eto, možeš malo da objasniš, eto, kad kažeš Samir je roker, on može svira i rok. Može, ova harmonika je čudo. Ako hoćeš nešto... Evo, možda vidim, evo, zabav, možeš malo da, je, malo da je... Ona sve može, pazi, ovo je sad ovaj revolucionarni instrument postao. Ovaj, mnogo ljudi već se dosta se raspituju oko nje, ja sam tu ubacio neke malo setove, neke čari i ova harmonika dopušta izvođaču da bude onako one man band, da tako kažem. Da, ti sam sviraš i pevaš. Ja sam kod tebe, da, videli ste, a zvučalo je kao da je bar još troje, četvoro ljudi sa mnom. Tako je, evo možda neki rok, da pokaš malo šta se ono može. Ne, pokazat ću nešto ovako interesantno. Naprimjer, ona posjeduje te neke... Kad ovdje se uključe drums, posjeduje ovako neke perkusije. I sad, na primjer, kada se svira, može da se ovako dočara jedna ovako. Evo, jedan čoček ću dosvirati. Može. Što mi je učenik nije.
svaka čast, ali može sad, na primjer, tu ako kad ima ovaj bubanj i sve to u levoj ruci, u basovima, da staviš neku gitaru tu, da svira neku može, gitara. Može, možeš ti ovdje da menjaš razne stvari, vidiš. Možeš kao saks da ubaciš neke gajde, neki klavir. Znaš, baš je onako... Ima svašta. Aj, možete neki rock'n'roll? Aj, koji rock'n'roll? Ja nisam baš u tome. Pa neku pesmu. Rock, šta znaš? Šta znaš? Bilo koju neku pesmu. Pa ne znam, ajde, hoćeš od čorbe, ovaj... Koju? Kad sam bio... Mlad? Da. A da ne bude previsok, sad dođe da se ne... Da ne, ne, malo niže. Nema veze, malo. Ajde, probaj, šta? Demo, koji hoćeš? Emo, F, šta? Može. Može, Merlina. So, da lagano bude. Da, ajde. Da, ispod glasa, što se kaže. Ajde, čelo. Ajde. Slušajte ovo. Sa 13 sam popušio prvu pljugu, a posle prve odmah i drugu. Jer tad sam bio mlad. Sa 13 sam popio prvo pivo, a posle piva sam bio sve živo. Jer tad sam bio mlad. Kad dobijem batine nisam kukao, bio sam tučen i ja sam tukao. Jer tad sam bio mlad. Sa samo 15 ona ofucana, pao je ali bila je tuc. Jer tad, a znaš što ja da izgovorim? Kad sam bio mlad, navukao sam ja. Jer tad sam bio mlad. Pa kaže. Malo sam lagao, bio sam nagao, nikome račun nisam polagao. Jer tad sam bio mlad. Jer tad sam bio mlad. E, ovo još nisam vidjela. Nije čorba na harmonici. Svašta ćemo mi vidjeti. Može i na normalnoj harmonici se odsvira, ali ovo je sada eto, prezentacija malo Roland harmonike, koja znači ima ovdje i saksofon, kao i ima i moja, ali ovo je sad više malo modernija, ima više nekih opcija. Ali vrhunski zvuči. Odličan instrument. I odlično ste otpevali i odsvirali. Mogli bi mi da sarađujemo to. Pa ja ti kažem. Sad ćemo Antić, pop-rock harmonike. Antić i ja planiramo eto sad nešto uskoro zajedno da napravimo neku priču, pa ćemo, sad vratio se kući, što je bitno sad, eto što je dobro. Da, bio sam dugo, živeo sam u Lincu, 10 godina da u Austriji, sad kako sam završio, kući. Kako sam završio faks i studije i onda imam vremena da ovaj se posvetim nekim... Njemu isto da nastupa kolima, ide uvijek sve to, mislim, uglavnom si dosta nastupao po Austriji. Pa i dalje sam gore, mislim, svaki vikend radim gore. Imam u narednih pola godine, godinu dana sigurno zakazane sve petak, subota, ono svirke. A ovako sam preko nedelje ovdje sa mojima i tako. I lepše ti je to da kažemo kući. Pa jeste, da. Da. Kažem, selo moje lepše od Pariza. Kući dođe. Samo da kažem nešto. Sad, pošto sve sam saznao o svim učesnicima u Eliti prije kad je bila zadruga, sve sam saznao u realitiju. Nisam gledao ništa, sve sam saznao. Prva asocijacija na Linz mi je Aneli i Asmin. Jer često se pominjalo da su tamo živjeli, da morao su da pratim učoku. Tamo su živjeli, jer stavljaju sad kad kažeš Linz, prva asocijacija mi je na to. Još uvijek nisam iz svojeg hard diska izbrisao Elitu. Pa dobro, i nećeš i pa dobro, valja će mi, ako me pozovu narod pita da nešto kažem tamo, valja će mi da imam određena saznanja, da sačuvam u nekom folderu, da mogu da izvadim. Da kažem nešto, po potrebi. Možda i u svojoj odbrani. Pratiš Elitu, jel... Pa iskreno, slabo. Koliko stigneš, ja? Baš slabo. A poznaš nekog učesnika iz zadruge ili sem Bore? Samo Bor, bro. Ali mi se znamo pre zadruge. A da, znamo se mi. Ja sam ga pratio u zadrugu. Ja znam duže od tebe, čoveč. Da. On je ispratio, to ta četvrta sezona, mislim, ili treća. Nešto je bilo, da. Da, harmonikom je on mene ispratio. Mi smo tu, pa čekaj, mi smo tu sa ovaj, ja sam isto odrastao sam u Železniku, u kraju gore. Kod Peksa? Da. Kod Peksa tu, da. Ja sam imao moj svima... Ja ti napravio Peks bajk od života. Kako nije, pa on koga god upoznao mu bajku pravi. Mi smo imali prodavnicu tu i oni su kao klinci non stop dolazili, igrali se.
Lipa se zvali. Tako je, jeste, da. Pa tako te i Peks... Pa da, mi smo iz iste ulice. Jesi jeo Lipu kad si bio mali? Pio sam čaj od Lipe. Čaj od Lipe. Da, pa sam ovako rumeni, ovaj... Inače, eto, možeš, Uroš, malo se to predstaviš našim gledalcima, ti si da to, čime se baviš, šta si tačno završio, eto, možeš malo da im objasniš. Ja sam završio osnovne i master studije harmonike u Lincu. Tamo sam boravio od 2013. godine, to do skora, da kažem, sad sam se stacionirao više ovde. I, eto, lepo je, fino, radim puno i dosta ljudi ovaj, me zovu na tako i privatna veselja radim i radim ovako, lokale, kafane, ali ti uglavnom kafane, radiš, istoteke. Eto možda malo približim ljudima, radiš sam. Uglavnom radim sam, da, ja sviram i pevam. I... Na ozvučenju. Da, to, na ozvučenju, znači, jeste, imam bubicu. Još jedna stvar, primijetio sam. Čovjek, ako od ovoga ne zaradi mnogo novca, ako mu to tu bude problem, može sigurno da bude, da mijenja Mesija. Liči na Mesija. Da. Liči na Mesija. Za reklamu? Da, kažu mi to ljudi, jeste. Baš sam primijetio. Dobro, malo si više njega nije sad. Pa dobro, da, jeste. Ili Mesija na tebe, ne znam ko je stariji, vjerojatno Mesija. On je stariji, kako, da. Izvini, ako sam te uvrijedio. Nisi, da, evo, možda eto kažeš, završio si studije, baviš se eto... Bavim se profesionalnom muzikom, da. Ti možda da budeš i profesor, ali tako? Jeste, nudili su mi neka mjesta u školama, međutim, meni je za sad ovako mi je top zadovoljan sam. Tvoj brat se opredelio da budu profesor? Da, on radi u školi, on predaje trombon. Trombon u... Znaš u kojoj školi. Ba, Vatroslavisinski, naša osnovna škola na Banom Brdu. No, ti se nisi, eto, ti može isto lagano ovde da... Pa polako, da, mislim, ajde sad, još sam, što se kaže, ovako, zelen i mlad, malo da... Pa dobro, nisi zelen, što si mlad jesi. Korosa u podne. Da, evo, dosta i poruka stiže, kaže, ovako, jedna poruka, kaže, veliki pozdrav za Uroša, super svira. Poro, sad mi je jasno zašto je Samir muvao ka Čavendu, sama reč, da voli oldtimere. Mala šala, kaže, za Navasić. A dobro, Samir, kad je... Po tom pitanju, tu sam negdje na granici sa svojim drugom Novakom kad pričam i ja mu kažem, brate, sad mi se sviđaju žene koje su mlađe od mene i starije od mene. Pa kaže, dobro, tu si sad na klackalici, kaže, sad je taj period da si u tim godinama, da možeš i tamo i ovamo. Pa dobro, eto, to je to. Mislim da ja nemam ni tip. Žene, ono, kad kažu koji je tip tvoje žene, ono, idealne žene je ostalo jednostavno, posjećaju nekako spontano kako se desi i eto, ovog puta su to oldtimeri. Oldtimeri, a sljedeći put može bude neki... Ali dobro čuvani. Dronovi, možda se zaljubiš u dronove. Dobro čuvani, lijepi oldtimeri, znaš. Dobro. To ovog puta... Zaljubio se. Stvarno? Da, zaljubio se. Pa to je lepo, čestite. A sad ti oldtimeri neki koštaju skuplje nego neki mlađi automobili i novi. Što, stari oldtimer? Oldtimer može da bude, ne može, nego često zna da bude, ali dobro očuvan oldtimer, mnogo da ima i veću vrijednost. Oni imaju sentimentalne vrijednosti. Da, i da nekako bude harizmatičniji i ljepši nego na neke od ovih novih automobila. Evo, Bora, hoće Fiću da kupi. Nabuđenih silikonskih automobila. Jeste, silikonskih. A ne voliš silikone? Pa, više volim majku prirodu. Ali ako, da kažem, ima nekih nedostataka, pa kirurgija plastična treba da nadomjesti to, volim da bude ono umjereno i da djeluje i također to prirodno. Ne volim mnogo... Ne volim neprirodne stvari. Ko je najneprirodniji sad? Uopšte kad? U eliti. Pa sad kad pogledamo, bilo ih je dosta. Evo ovo, na primjer, Maja je dosta toga uradila na sebi, ali opet nekako sa nekim stilom i ukusom. Eto, ona mi je primjer negdje, ako neko nije zadovoljan nekim svojim dijelovima tijela, počne što da promijeni, da mnogo ne pretjera. E sad, kažem, ja nju ne znam od prije. Sve što znam je od ove sezone i sve što sam saznao, saznao sam... Nikad nisi gledao reality? Nikad nisam. Gledao sam kad je bio onaj veliki brat prvi, pa poslije kad je bila farma zbog Ekrema Jevrića. I poslije nisam. Kad je došla situacija, kad sam potpisao ugovor, opet nisam htio ništa da... Jer su mi pričali ljudi, rekao sam neću da ulazim unutra sa predrasudama, nego ću da upoznam ljude i na osnovu neke naše, da kažem, komunikacije, da donosim
mišljenja o ljudima. Znači, nisam htio ni da saznajem ko je kakav. E, vidi se da si inteligentan, kaže da ljudi inteligentni mogu da savaju tako palac. Vidi, da, kaže, ja ne mogu ni malo. Da, Samir ima malo šale, kaže, ja Samire, lisica. Brate, ako tako razmišljaš, nikad nećeš da ubodeš u sredinu, kažu. Kako to razmišlja, ne znam. Dobro, o tom potom. Da, ja, eto, može se reći da gledam svijet kroz ružičaste naočare i da sam večiti sanjar, ali volim što sam takav i takav ću obudem, možda me to mnogo puta i koštalo u životu, ali ja gledam na svijet sasvim drugačije nego mnogi ljudi i meni se sviđa to. Otprilike mi umjetnici smo takvi, mi moramo malo da se izmjestimo iz realnosti da bi nešto stvorili. Jeste. Jesi ti izmisliš nekad, Uroš, iz realnosti da stvoriš nešto? Kako, da li se iz realnosti? Da, nekad misliš da si Messi, to. Pa ne, ne mislim. Ne, on je Messi na harmonici. Da li, jel stvaraš ti što se tiče umjetnosti, muzike? Pa stvaram, evo, upravo sam sad u jednom projektu gdje izbacujem prvu svoju pesmu. E, to smo teli da imamo. Da, ovih dana sam u priči, radimo spot, snimamo, punom parom se radi, tako da, eto, to je nešto što stvaram. Evo, o ovome smo pričali, pazi sad, da čovjek, umjetnik, da bi nešto stvorio, da li je slikar, da li je pisac, bilo šta, da mora malo da se nekako izmjesti iz realnosti, da bi nešto stvorio. Tako je, da bi bio revolucionaran. Da mora da ode na neku drugu frekvenciju. Nova dimenzija, jeste. Jeste, na Mars. Nova dimenzija, ali evo, Uroš će nam upravo reći šta je snimaš i kad će to izaći, to ćemo premjerno pustiti. Ali pevaš, Uroš? Da, ja i pevam. Kasnije ćemo li da otpevaš? Da, to ću vam ja onda. To u harmoniku. Imamo, pokrivamo sve žanrove. Tako je. Ja sam ovamo malo više. Da, mogu gledalci jedna pesma, jedna želja. Mogu i da poručem slobodno. Da poruče neku pesmu. Ako nešto hoće da čuju na ovom. Samo mi čitaj ove ružne komentare. Da kaže, Boki, obožavam Mici i tebe, uvijek imate najbolje goste u skladu vaše harizme i duhovitosti, tačnije stvoreni za taj program. Gostima veliki pozdrav. Kačavenda je za kočijaša, ne za gospodina, kao što je Samir. Samire, gospodine, eto viš vidite zovu. Zaboravio sam šešir da ponesem pa da skinem kapu. Kaže, hvala što pokazao sve što jedan muškarac treba da posjeduje, kultura, lepota, intelekt. Same se raspričao, o Liti samo ćutao, gleda u Kačavendu, ona ga zvala Tuta Muta. Uroš je predobar, kaže gospođa Duka. Hvala puno. Boro, ti si pravi umjetnik, bravo, bravo, vaša svadba je svadba decenije, najbolji ste, kaže, hvala Duka, hvala puno. Goran iz Brisbanea, kaže, Boro, zdravo, pitaj Samira šta misli o Miksi, eto, to ćemo posle. Mi imat će muzike takve da znate, Uroš je naš sljedeći gost, nego je ušao malo ranije da bi zasvirao sa Samirom, a naravno posvetit ćemo se i njemu i pričat ćemo o ovom divnom instrumentu danas, jer vidjeli ste, juče je gostovao i vrhunski isto umetnik Aleksandar Aca Sofronijević, koji je pokazao, eto, umeće na svojoj i klavirnoj harmonici, a danas će Uroš da nam pokaže malo umeće i na dugmetari. Znate da ćemo svaki nedelju gostiti po nekog umetnika, i to ne nekog, nego pravog umetnika, momka ili devojku koja je najbolja u tome šta radi, da li je harmonika, da li je violina, da li je crtanje u pitanju ili koja god je umetnost, vi se slobodno javite. Svaka čast. Prošle nedelje je bio iz Crne Gore, ne znam ga, znaš, Šćepan. Harmonikaš imaju bend i pjevač u tom bendu je moj rođak Irfan Berbat, pozdrav za njega i za čitav bend. Eto, vidiš. Da. Stvarno su odlični. Samire, s obzirom da ćeš večeras biti kod našeg dragog kolege i oce, veliki pozdrav i za njega. Sigurna sam da ćeš tamo još detaljnije ispričati o Eliti, o svemu, i oca je onako malo više fokusiran na reality. Izvini, o Jocu, ono nekako, kad su imali pitanje novinara, kroz smiješa, kao onaj baby face, kao da neće, ali zna da ubode postavlja pitanje. I često vidi se da je momak i tekako inteligentan i da radi svoj posao jako dobro. Tako da, Joco, spremit ću se za sutra, za večeras. Za večeras, da. Da, nemoj da brineš, zrzan se, bit će ovakav isti spontan, pa što mi Bog da. Da, ja bih volao za kraj da ti nama još nešto otpevaš, a onda odsvira isto nešto zanimljivo što nismo imali prilike do sada te čujemo. Šta ćemo? Pa da onda pređemo na kuvanje, da vam spremim jedan zanimljiv recept.
znaš, Uroš da ćemo i od Merlina, ono... Ugi će tamo nekada za mezi da ovdje s nama. A, jel će biti? Da, da. Ili mjesečina, ili... Hajde noćas mi dođi. Znaš šta je pjesma? Ajde mjesečina. To ne bi znao. Ajde. Tavano s harmonikom. Ajde. Sad vas hoćemo na neki naš način. Ajde na naš. Ajde. Kako se... Kako se piše ljubav. Kako se nađem. Da li kao jedna riječ? Ajde. Špor. Može. Svirao stari, dobri rock'n'roll, ti i ja. Dva mjesečara, dva bagrema bijela, tek procvala mjesečina. Podukađu, ti dovoljno mlada, ja dovoljno lud, mjesečina. Podukađu, ti dovoljno žena, prvi je put. Srce u srcu, ruka u ruci, kao mornari u mirnoj luci. Crna oka dva, dva lopova, ma sve su sa sobom i od nje lad. Mjesečina, ko dukađu, ti dovoljno mlada, ja dovoljno lud. Mjesečina, ko dukađu, ti dovoljno žena, prvi je put. Bravo! Svaka čast, Samir je svaka čast. Uroše, nema ovo je malo, malo drugačije, ali... Nadamo se da... Mikrofon, da. Gledalci kraj malih ekrana, uživo im. Nismo te pitali šta si prvo uradio posle izlaska iz Elite i šta, da li si prvo na Instagram? Prvo sam zvao boje. Majku moje djece i djecu da vidim. Poslije sam otišao da jedem obrok koji sam dugo tamo zamišljao, koji će mi biti prvi poslije. Koji obrok je to? To je biftek u sosu tartufa. Opa, batice! Sirokovi! Pa šteta da se baci i ostali stvari. Jedva sam čekao da nešto na miru pojedem. Pored Dunava, na Zemunskom kjeju. Ja ću da uđem u Elitu da bi jeo poštetu. Ja sam rekao, ja sam hedoniste i znam sebi da udovoljim. A kažu ljudi, ako sebi ne znaš da udovoljiš, ne možeš biti dobar ni za drugi. Tako. Znam da kuvam. I tamo sam kuvao ja i par momaka i možda samo dvije žene. Matora i Milena su kuvala, ja mislim, od svih žena. Ostalo sve muškarci, kuva je bebice, kuva je ša, kuva sam ja. Matora. Ovi svi što su bili, bili u odnosu ili možda u potencijalnom odnosu. Da, pa dobro, dosta tu ima. Kažem, baš mi je žao što je Samir ispao. Nije lako biti spontan na finiš, što je Samir pokazao, što se tiče njegove simpatije prema Mileni. Nije čudo, plus i minus se privlače. Šta bi bilo da se zaljubio isto tako mirnu i tihu devojku? Pozdrav svima u studiju, kaže Ljiljana Ilić. Onda bi utihnuo. Da, kad jaganci utihnu. Kaže Dragana, čao, želim da pohvalim Milicu, danas je mnogo elegantna, inače mnogo vodi računa, uvek u outfitima, uvek je sređena, ženstvena, obučena, ali sviđa mi se što nikad ne pretraje, to nije vulgarno, puno pozdrava, eto Milice. Hvala ti puno. Imam vre najlepšu ženu. Drago mi je što ti se dopada moj styling. Evo, mogu i da ustanem ovako da pokažem, da... Ja sam fashion ikona, šalim se. Šalu na stranu, Samire, hvala ti puno. Družit ćemo se još, sigurna sam. Uroše, ostaješ. Mi idemo na TikTok zvezde i onda da vidite kako ću ja specijalitet da vam spremim. Ostanite uz red. Pozdrav. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Evo nas ovde u kuhinji. Ja sam malo pročačkala po frižideru i pronašla ono što ima. Ali ja ne bi bila ja, kao što se navikli, kada ne bi od ničega napravila nešto. Tako ću i ovog jutra probati da za vas pripremim jedan zanimljiv recept, nešto malo onako da izgleda svetski, a da nije skupo. Kao što bi rekli, u svetu su brusketi, kod nas je suva leba, stari hleb, kako god su to naši stari nazvali. Imamo ovde jagode koje sam već stavila da se malo odmrznu. Ovde možda sam trebala ranije, ali nisam se setila.
Tako da sad, šta je, tu je. Ovog jutra vam spremam prženice, ali na malo drugačiji način. Slatko-slane prženice. Biće to jedan zanimljiv i originalan recept. Imamo ovde jedan sir koji ćemo ovde da sada izgnjeckamo. I da to pomešamo sa jajima. Dodat ću malo jogurta, malo jaja, tako da može pomoći. Šta će ovde ispadne? Šalo na stranu, bit će fenomenalno. Za to vreme Bora će čitati vaše poruke, a vi možete da nam šaljete snimke, da li vi možete i koliko dugo da igrate sa čašom na glavi. To je novi challenge Red televizije, tako da očekujemo da će svi uraditi isto. Jeste, Milice, evo dok Milica to bude pripremila, nekoliko poruka je stiglo, kaže pozdrav Milice i Boro, baš si me nasmeo, odmah sam probala da igram sa čašom na glavi. Za sada je bila prazna, ali mislim da ću probati i sa punom i šaljem video challenge. Sigurna sam da si mnogi inspirisao, živeli. Pijes, dobro, ovo nećemo sada Milanka da čitamo. Je li nešto mene vreći? Ne, nego nešto za Samira. Eto, nećemo, nije strašno, ali nije ni za čitanje. Ali evo, mi ćemo sada još jednom ovde da pozdravimo našeg gosta, Uroša Antića. Uroše, vate! Ajde, baca, pa mogu, nije problem. Ajde, da vidimo. Nemo Milice glavi. Ne, na glavu, nikako. Bravo, Uroš. Ajde, sad ti. Ajde, bacimo. Evo, Milice, hvataj. Ne, daleko je. Ovo je daleko, da. Htela sam samo da vidim reflekse, kako su Uroš. Htela sam da vidi reflekse, evo ga jedno jaje, organizmu snagu daje. Uroš, eto, možda vam kažeš... Dobro izogrilo. Kako si došao na tu ideju, eto, kažeš da sviraš baš harmoniku, s obzirom, eto, da znamo, eto, ja poznajem i tvoju sestru. Da, pa mi smo svi muzička porodica, to znaš. Tata je prvo počeo da se bavi muzikom onako amaterski i onda je to, da kažem... Amater? Amater čovjek, da. Pa to mu je bila velika ljubav i onda je on to za svoju dušu onako svirao i preneo je to na brata mene, bukvalno na svo troje, imam brata i sestru. I tako smo mi počeli da uz njega malo pevušimo, sviramo i eto. Onda smo se opredelili da krenemo u škole muzičke i u stvari to je sve Tijana započela. Ona je htjela solo pevanje da upiše, ali je ono banula u školu bez niže muzičke. Da. U Lisinskih. Oni kao, pa šta, gde ćeš ti, devojko, jel imaš ti neke osnovne pojmove o notama, ovo, kaže, ne znam, ja sam htjela. I onda su onda shvatili da mora da postoji osnovna škola, niža muzička. I onda ste ti i onda smo mi, da. Tako da je ona zaslužna za ovo danas. Ona je probila taj led. Probila je sestra led i eto, veliki pozdrav i za nju. Eto, moram da pozdravimo i tvog brata, on je išao s nama i ti si išao u Lolo, tako beš? Ne, nisam. Ne, on je išao s nama. A vi ste išli u Lolo. I išli smo zajedno u školu, tako je, da. I on je, stvarno, momak odlično i svira trombon i sad imamo profesor. Možda nas sad nešto kažeš malo, Uki, i ovoj harmonici Roland. Ja sam inače isto sviram, ne tako kao ti, nisam završio nižu muzičku, ali Roland je isto trojku. Ovo je, znači, danas moderno nešto, nešto što je, sigurno, kažemo, budućnost. Mnogi harmonikaši neće da se prebace na novu. Pa pazi, iskreno mene, ako pitaš, ova harmonika nikad neće zameniti onu pravu akustičnu harmoniku. Mislim, to smo svi mi svesni toga. Ali, opet, ima dosta mogućnosti koje obična harmonika ne može da isprati. I onda, iz tog razloga, lakše se ozvučava, lakše se svira, nije toliko teška, gabaritna. Mislim, znaš i sam kad držiš na svirci celu noć, kilogram pa ti znači kao da ti je skinuo 10 kila sa leđa. Tako da i ova harmonika je u tom slučaju onako praktičnija dosta. I zgodna je. Nema mikrofonije, tako je, zgodna je, nema mikrofonije, a ima i puni zvuk, ne može da se meri. Ali ko opet hoće onaj pravi zvuk harmonike, ne može dušu nikakva elektronika da zamene. To možeš malo da nam demonstriraš sada, eto ti kao sam, pošto ti nastupaš kao one man band, sam ideš i sviraš i pevaš i nosiš ozvučenje. Nosim sve u kola spakujem i to je to. Ali ovo je sad, znači kao da je na ozvučenju, eto možeš i da odsviraš otpeš nešto, eto dok Milica, tamo dok se to malo njoj pripremi, pa će ono, se prebacimo kod nje. Maša, zvoli. Pa evo, hoćemo neku... Šta hoćeš ti napravi, eto sam, uvrtiru, znači jedno... Neki splet, nešto što se stvira. Ajde, osvirat ćemo jedno kolice ovako brzo. Može. Vlaško jedno. Može, ajde. To mi je dosta ljudi tražilo, oni vole to da čuju. Interesantno im je kako zvuči to na ovoj harmonici jer ima te efekte, taj bas i tako dalje. Može.
Čuveno kolo Mirka Kodića. Joj, Čaša je tu. Bici. Može, ali ja uglavnom koristim te zvuke harmonike, da, nekako, mi to, da, ti, eto, nekako kad... mi to najlepše zvuči. Da, šta još ono može, eto, da pokažeš našim gledalcima, šta je napada? Pa može, eto, otvirali smo, ajde još jednom ćemo da, da malo bolje čuju. Ta rumbica, to je specifično, ljudi misle da, da to je, da je nemoguće izvesti na jednoj harmonici, da jedan instrument tako zvuči. Da. To im je jako interesantno, tako da ću i to otvirati za, za naše gledalce i za moje pratioce. Može. Čast, evo, ovo znači, pogledajte ljudi, ovo znači svira. Jedan instrument. U život ti si napravio zvuči, set da ti u levoj ruci bude bas. Tako je, perkusija. Bukvalno sve mora da se odsvira, znači ništa nema da se... Može samo bas da... Evo, na primjer, kada se odsvira, a kad se odsvira glavni bas, ja sam tu namestio da se čuje bas gitara. Da. Kada odsviraš akord, čuje da se gitara. Da. I sada ti kada sviraš, moraš da si i precizan u ritmu i kada pustiš sada bas, on odsvira gore da kao činelo. I to u tempu. To u tempu zvuči nije onda... Nije to ošte ni lako. Ne, pa moraš da si kao sad. Da, vidiš, mora da budeš... I to je, znači, dosta vežbanja, mora da kažemo... Dosta vežbanja, pa znaš i sam koliko da muzika iziskuje. Dakle, znači, ti koliko, drugo, koliko ti je trebalo vremena, to malo da nam objasniš, eto, ti si kao, da kažemo, iz Srbije, otišao si da studiraš u Linz. Kako ti, kako je išao tvoj put do tamo? Jeste, pa to je bilo ovako luda ideja, mislim, meni je palo na pamet da ja želim da idem da studiram u inostranstvu i... I to moji nisu htjeli da čuju, nisu htjeli da me puste samog da idem, ja nisam znao ni jezik, ništa, znaš, ono. I ovaj, i otišao sam, položio prijemni i to kada su čuli, onda nisu imali razloga da mi, da mi ospore moj odlazak tamo. Da, ali čekaj, profesor, ta akademija gde sam ja studirao, to je Anton Bruckner univerzitet u Austriji, u Lincu, jedan od, onako, moj profesor, inače Austrijanac, Alfred Melicher, on je trenutno u penziji, ali važio je za jednog od najboljih profesora harmonike u tom delu Evrope. Mm-hmm. Ti si se zbog toga odlučio da odeš? Ja sam se zbog toga odlučio, tako. A kod nas, jel mogo jesi i kod nas? Jer postoji takva škola i kod nas? Postoji u Nišu i u Kragujevcu. Mm-hmm. Ali ja sam hteo jednostavno nešto novo. Meni to bilo izazov, ja sam uvek ovaj, voleo te neke... Ti si otišao s koliko godina? Otišao sam odmah posle srednje škole, sa 19 godina. Sa 19 godina si otišao i... Ja se sećam baš kad si ti otišao još na početku, kažu idem da studiram tamo i... Da, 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 da. To je bilo, eto, kažem, eto, viš kako je vreme proletalo i sad si... 10 godina je prošlo kao tren. 10 godina je prošlo kao tren i ti si tamo naučio jezik i... Ja sam naučio jezik, tamo sam razvio posao, dosta ljudi me zovu na svirke. Iskreno ti kažem, više ljudi odbijem nego što, što ovaj radim, jer što... prosto je nemoguće stići na sve strane. Ne mogu, meni je, to je jako drago zbog toga i voleo bih da to tako ostane i da, što se kaže, samo ide na gore. Da, evo, pozdravlja nas Joca iz Kraljeva. Kaže, zašto, Bor, ne uzmiš ti malo harmoniku? Pa ne mogu da sviram ovu harmoniku. Može, pa nisam nikad svirao dugmetarom, ne mogu da nabadam. Da, drugačije raspored. Ljudi misle harmonika može... da to kao... Da. To je jedan, to sve može da se sviđa. Eto, pozdravlja nas Jovan Joci, ali Micika će posle da nam otpeva nešto. Možemo malo da se vratimo i do kuhinje, da vidimo Micici dok te si stigla. Šta se evo radi? Pravim džem od jagoda. Džem? Da. Pa koliko ti treba vremena džem da napraviš? Ma ne, brzo. Mislim, nije ovo pravi džem. Aha. Malo ćemo ovaj jagode samo sa šećerom napraviti da mogu da napravim ovaj recept što sam želala. Malo mi je
puter usuhnuo, ali dobro, sad sam to popravila, stavila sam ulje ili do tiganja, ne znam. Ali dobro, čula sam da nam stiže novi tiganj, tako da sve je rešeno. Da. Uskoro iz Kine, direkt je putovao najnovija generacija tiganja. Tako mu je trebalo malo duže vremena, ali sve će biti u redu dok smo mi na redu, ali tako? Tako je. Nema problema. Zato, Uki, morate pitan, kako vidiš tu ulogu harmonike danas u savremenoj muzici? Da li misliš da je ona dovoljno, da li će biti dovoljno ispromovisana? Eto da kažemo, kao nekada što je bilo. Pa u savremenoj muzici to je ovako široka tema, dosta. Ali evo, mogu da kažem da konkretno u Srbiji mi je drago što se harmonika vratila tu gde je i mesto i gde je konačno onako zaživela kao instrument. Jedno vreme su bile onako klavijature aktuelne i ovaj, malo se povukla, ali sad zadnjih par godina vidim da ljudi onako baš žele harmoniku kao instrument i žele da učestvuje bukvalno u svim veseljima i proslavama. Bez nje, što se kaže, nema veselja, znaš i sam dakle, kako to je. Tako, nema veselja bez dobre harmonike i dobre muzike. I dobrih orkestara i dobrih bendova, tako je. Nisi možda planirao da napraviš orkestar ili ti ovako zgodno sam? Pa ja jesam, ja često ljudima i ponudim da ovaj povedem nekog sa sobom, ali oni žele jednostavno to što su videli i to što su čuli i hoće... I celo veselje budeš sam? I celo veselje, da. Koliko ljudi, na primjer, stotinak? Pa može, do stotinak ljudi komotno, da. Sam, da pevačicu barem da povedeš. Pa povedem nekad, da, ako baš ovako, ako baš mogu da uklopim to i sa vremenom. Ali uglavnom ljudi insistiraju da ja dođem sam. Sam i ti sviraš i pevaš, eto. Jer gore u Austriji su onako malo ta veselja ograničena i prvenstveno i zbog glasnoće i ograničena s brojem ljudi. Nema tako velikih sala, da kažem, kao kod nas. Gde može da se pravi 200-300 ljudi, to je jako retko. Uglavnom su to rođendani onako, 50, manje 60, društvo, ne, da, manje društvo. I to je tačno. I harmonika je stvorena za to. I je jako je dobra priča, što je bitno, gde sam ja mobilan, nisam fiksan. I ja priđem čoveku, poručim mi pesmu, otpevam mu pesmu, tu sam sa ljudima. Koju pesmu ti uglavnom traže? Pa traže svašta. Gore onako uvek te pesme koje vuku na rodne krajeve i tako neke. Ajde, možeš tako da nam otpevaš i otviraš da te to malo čujemo dok Milica... Mogu da otpevam, evo nešto mi u zadnjih dana u glavi pesma, ovaj... Ajde, zanadi nas da čujemo. Ajde. Evo, možemo da čujemo i... Ajde da čujemo. Uroša Antića. Može? Znaš li kako srce gori sa istinom kad se boli? Znaš ti to, znaš ti to. Kako srce zna da gori kada ljubi, al ne voli iskreno, iskreno. Suđeno nam da se volimo u snu, jer ti imaš njega, a ja imam nju. Suđeno nam da se volimo u snu, jer ti imaš njega, a ja imam nju. Ovo je Jasmina Hremovića, ne li tako? Jeste, mislim da jeste, da. Ovo je jedna stara pesma. Idemo, možeš još neku, eto, malo da te čujemo, odlično, super, pevaš, da malo doživamo. Ovo jutra i kuvamo, i pevamo, i sviramo. Ajde, nešto fino. Ajmo, možda ćemo. Hoćemo neku dvojku? Šta gori? Može, bravo, joj! Od Valjeva do Loznice, pozdrav za Valjevo, pozdrav za Loznicu, pozdrav za naš prelepi Beograd, Novi Sad, Niš, i idemo Šabac. Od Valjeva do Loznice, nema lepše krčmarice od Markove Anđe. Samo ona u noćima, kad je češnja u grudima, lek za srce nađe.
Samo ona u noćima, kad je češnja u grudima, lek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade, harmoniku vinograde, da mi rodiš sina. Kaže bravo Buki, bravo Boki, svadba u kući, da uživate no stres, kaže Ivana. Pozdrav za Uroša, ekipu iz Mrkonjić grada. Mrkonjić grada, Jovan, kaže Boki, zamoli ga, ako može jednu sevdalinku da odsvira ili da otpeva, to može neku jednu sevdalinku. Ako, eto. Sevdah? Da, sevdah neki, to Bosna neka lepa. Dožem. Ajde ovako nešto. Čudna jada, od Mostara grada, sve od lani pa evo do sada, kako biva od ljubavi strada. Svaka čast, evo Dana nas pozdravlja, kaže unuka traži čačak, kolo, to ćemo pri kraju ocirati. Evo vidimo da se vratimo do kuhinje, da pitao Milicu dokle je stigla, kako ide Mici? Reći će on dokle sam stigla, ali nakon reklama.